Ei, no, pois este. Da, da, ja stvarno dugo nisam. Jel'o? Da, dugo nisam. Onak 7 banjica se vozi da. Zadnji put prije jedno godinu dana kad smo se spuštali prema Zrmanji, tamo isto bilo neke asfalta, pa smo jurili po tak nekim cestama, ne? Ali uglavnom izbjegavaš ove asfalt. A dobro, da. Ali evo, gušno. Ali for je, ne? Vidio ovi s motorom, vele ne čude se. Da. Da, nisam špecku vozio, ne. Kada je to bilo? Nemam, ja imam samo ovaj bajs. Čekaj, po cesti si isto to vozio? Kada? A ne znam, bilo vas je grupa nekakva pa ste vozili. Ne znam na kaj misliš. Ja mislim da je bilo cestom. Ne, ništa po cesti. Nemam ja drugo ovo. Aha, ona slika kada je bila ispred birtije. Da, da. A je. To ti mi tradicionalno imamo druženje. 14 godina već za redom idemo u klet kod frenda u Zagorje. I ima jedna zagrebačka ekipa i samoborska ekipa i nađemo se na skeli, se nađemo. Dobra. I onda idemo 70 km do... Znaš, je bilo čudno, rekao, znam da se ne spicka, Da. Ne, to je ekipa koja uglavnom ne vozi bicikle, ne? I to je, kažem, 14 godina već za redom idemo prvi vikend u 6. mjesecu. A dobro. Za društvo izdržiš malo monotoniju vožnje.
sve u redu. Što bi rekli, volim žutu boju.